Reko, zašto si nas zvao? Nemci, Nemci! Oh, to si ti! Treba te poznati samo po smrt! I evo me! Pokriven! Znači to je to! Prevedeno! Pokrivena! Gosti, siromašni deda protiv bogatog dede. Ne udaraj me, matora ženo! Deda, staras, uđi! Ne udaraj me! Zdravo, čerko! Zdravo, čerko! Zdravo! Bako, zašto si povela deku? Zamolila sam te da brineš unučićima. On je gluvi star. Nina, gde si me dovela? I onako ne mogu da vam prebacim garažu. Odneću sve sa sobom. Deko, to sam ja, tvoja čerka. A za vas narode, imam beba izazov. Probajte da lajkujete i da stenete kao deka. 1, 2, 3. Hajde, sjajni ste. Bravo. Ninka, zašto se dereš? Sve čujem. Šta je sekretarica rekla, reci mi odmah. Koliko si gluv? Zašto sam u to uspela? Deko, to nije sekretarica, to je tvoja ćerka, pobogu. O moj Bože, to su ti unuci, pobogu. Unučići, ćerko, kažite vašoj majici da ćuti u mojoj garaži. U redu, deko, uđi. Pa ne mogu da ga ostavim kod kuće, zapalit će se. Stara je to glava, Bože, i glup je, i glup. O Bože, Gospode, strašno, strašno. O Bože, koliko si glup. Garaža. Kakva garaža? Pogledaj ga, pogledaj ga. Zdravo! Kako ste? Odakle ste? Hej, hej! Hej, preci, zašto ne sednete sa vašim unučićima? Trebalo bi da smo na Maldivima sada. Da, bako? Maldivima? Deda, tako si neobrazovan. Kako si se obogatio, Bože? Nije mi jasno. Dakle, bako, sreća, svoja sam lutriju na svaku. Okej, budale su srećne, da. Vidi me, ja sam mladoženjan. Uskoro ću naći mladu damu, a ti ćeš ostati šonja. Ma važi, prodat ću nekom sve svoje kreditne kartice. Džabe vijaš mlade devojke, džabe. Isti si kao i uvek, ne možeš podeliti novac. Hej, bako, hej, deko. Zdravo, pozdravi se sa svojom majkom. Ona nam duguje Malvine. Maldive, matori! Šta ja znam? Siromašni deda protiv bogatog dede. Zašto ne jedete pre nego što odem? Hoćete li šoljicu čaja? Naravno da hoćemo. Deko, hoćeš li ti da jedeš? Pa, znaš, mogao bih. Dok god ne kažem ne, donosite mi. Ne brinite, sve sam ponela. Da. Hajde, matori! Ima božča! Hajde, ima još! Hajde, ima još! Hajde! Hajde, hajde požuri! Hajde požuri! Ovo je supa sa kupusom! Ukusna je! Tek je sa sporeta! Hajde, hajde, još kotleta! Hajde, brzo! Gde si, matori? Danas sam skuvala čitavog bika. Hajde da popijemo malo čaja. Ništa bez čaja. Čaj je najbolja stvar. Evo je vruća džezva. O, pogledaj se, Bože, kako se krećeš. Kao da imaš 350 godina. Ipak biljni čaj, sa super biljkama, sa krkovinom. Gde ovo da stavim, jeli? Jeli? O Bože, Gospode, ovo je strašno. Pa ja imam džezvu! Imaš li kutlaču, dušo? Imam kašiku. Drvenu? Običnu. To je to, bako. Idemo kući, neću da gladujem ovde.
Zašto činite deku nervosnim? Požurite za kutlačom tom, a? Ajde, deko, sedi dole. Ajde, doneće ti članak i kutlaču. Restoran? Imate li dostavu? Deko, imamo hrane. Probao sam vaš borš. Ne brinite, odeću ga mom baštovanu, da nađu brit sveće. Da, da, tu sam. Dakle, želim da poručim jastoga u krem sosu. Naruči meni još njoki. Šta nije u redu sa ovim? Dužo, jedemo samo njoke napravljene od dijetalog veza, madagaskarske vidre. Zar ti ih nije žao? Zar ti nije žao, deke? Vidi kako je smršao dok je čekao ovdje 10 minuta. Da, mrtav sam, jedva noge pomeram. Da, i dalje sam na vezi. Ne zaboravite, 2 jastoga, 3 jastoga. Siromašni deda protiv bogatog dede. To je to, odlazim. Deko, barem idi igraj se sa unucima. Što? Kažem, idi igraj se sa unucima, vidiš ih jednom u 100 godina. Zašto se dereš na mene? Nemam 100 godina, čujem te. Zašto si nas zvao? Nemci! Evo, to ste vi! Treba vas poslati samo po smrt! Vaša majka mi je rekla da se igram sa vama! Čega ćemo se igrati? Okej! Ti ćeš mi džubati dlake iz doza, a ti dlake iz ušiju! Oj! Deko, šta si naumio? Idi igraj se sa unučićima! Ajde pokaži mu unuče ritualnu kacigu! Samo ga pošalji daleko, daleko, jesi čuo? Samo ga pošalji daleko, daleko. Šta? Sve čujem! Obedilo ćete moju garažu! Ma samo probajte! Nećete ni da sačekate da umrem! Baš me briga za tvoju garažu, stara budalo! Idi igraj se sa decom! Garaža, garaža, stari prdež! Evo kako sami da prepišete sobu u zajedničkom stanu. To je pitanje. Da. Ćao, odletela sam. Dakle, na Malvine! Na Maldive! Koja je razlika, na Malvine? Nisi odletela, zar ne? Nisam odletela, išla sam u shopping. A ti se bolje igraj sa unucima, nisi ih video godinama. Zdravo! Unučići! Znate li da se igrate, budale? Tako. Eto ga! Tako! Pokriveni! Eto ga! Pomereni! Pokriveni! Evo ti deda za čaj! Kakav čaj? Na naravenice! Sve vas mlade ljude treba učiti! Siromašni deda protiv bogatog dede. Deko, pomozi mi da uradim domaći! Okej, dušo! Okej! Deko, ali jako je teško! Deka je prošao kroz sve! On je prošao kroz rat, fabriku i tvoju baku! Mogu ja to? Da, mogu! Petrov je prodavao svoj novi auto Ivanovu! Koliko se sjećam, svi automobili ranije su bili visokog kvaliteta! Ne kao sada, obično korito, obično! Ništa više od običnog korita! Deko, slušaj! Da, dušo, slušam! Šta je sledeće? Prodao ga Ivanovu za 158 dinara! Zamisli to! Kako mafioza? Gde će nabaviti toliko novca? Ivanov prokleti! Ide da stavimo Petrova u zatvor! On je definitivno kamatar! Sigurno,
sam bio mlad, sećam se da mi je spekulator prodao kravu. Ispostavilo se da je ta krava bik. Okej, slušam. Ivanov je kupio nove gume za svoj auto za 25 dinara. Zamisli to. Jesu mu stare izdrunule. Sećam se kad sam ja kupovao nove gume i neki užasni likovi su prosuli neke ekserke po putu. Probušio sam sve četiri. Šteta pa nisam imao pojas. Izašao bih kao koza Posidorova, sigurno. Tiko! Da, slušam, ajde. Ivanov je onda prodao auto Sidorovu za 200 dinara. Oj, Bogo, povlačim šta sam rekao za Petrova. To je mafijozer Ivanov. Sigurno je on, sigurno. A šta je Sidorov mislio? A šta sam ja mislio? Ženio sam tvoju baku. Dobro, pa nije koštala 200 dinara, hvala Bogu. Šta si stala? Nastavi! To je to! Koliko je zaradio Ivanov? Eto ga! To je kratka priča, jel da? Okej, odlazi! Deku, gde ideš? Šta je rešenje? Rešenje? Da sam znao da moram da oženim tvoju baku, ja bih tražio 200 dinara ili Zaporožec. Deko, pomozi mi da urodim domaći. Deka je gubio bez bara, prodaj tri fabrike. Znam da računam. Iz biologije. Šta? Nisam da čuo. Regeneraciji ćelija i obnavljanju kože. O, trebalo bi da pitaš baku. Ona obnavlja sve u njenom telu, samo vuče i vuče. Pupak joj je bio na čelu. Biologija je njen fah, sigurno. Mislila sam da je to mladež. Ja sam mislio da je otišla u bolnicu na test kao sve druge mlade dame, dok nije stigao račun od 2 miliona za plastične operacije. Siromašni deda protiv bogatog dede. Niše Brodov, ko je to? To je moj deka. Želela sam da vidim tvog oca. E pa, i on je nečiji otac takođe. Ili hoćete da se kladimo, Marija Ivanovna? Okej, Niše Brodov, razumem. Dragi deko, vaš unuk se je potukao u školi. Šta si uradio? Štitio sam devojčicu. Vidite, štitio je devojčicu, a vi ga optužujete. Nije lepo za odrasle osobe. Nije. Zapravo, dala sam Ivanovni keca jer ga je zaslužila. Kako si mogao da povrediš tako lepu mladu damu? Sram te bilo! Deko, ima 45 godina. O tome i pričam, prelepa devojka. Mogu li da vas pozovem na večer u obližnji restoran? Šta mislite? Deko, sve ću reći baki. Znate šta, damo? Trebali biste da naučite vašu decu bolje sa vaših 45 godina. Evo ga moj deka. Želela sam da vidim tvog oca. Mlada damo, ne brinite, ja imam para. O, izgledate tako sveže. Mislila sam da ste Zlatarev brat. Da. A šta je moj najmlađi uradio? Ništa bitno. Ne, sve je jako bitno. Možemo o tome da pričamo u nekom fancy restoranu. Deko, sve ću reći baki. Znate šta? Najbolje da dođete u restoran u svom novom autu. Hej, to je moje. Oj, to je. Šta je to? Karta za autobus broj 28. Puno baka se vozi u njemu, možeš sve da im ispričaš na putu do kuće.